Gledat ćete Dramski studio Znakovi, Vladimir Stajić dizajner, konkurs za SF priču, Modni studio Klasa, Svilen Konac Project. Dobar dan. Ovo je još jedna izdanje emisije Hoće da znaš. Kako je danas lepo, da si srećna? Jes. A, da? Aha. Pa sličan se sličnom raduje. Divan je dan i imamo divne goste. Dolazi nam sada Dramski studio Znakovi. Evo vidi Jelena. Reci mi, koliko dugo postoji vaša škola ili studio glume, koji izraz više voliš? Da. Pa, Dramski studio, da kažem. Dramski studio Znakovi postoji već 18 godina i kroz sve to vreme se steklo i dosta iskustva i dosta se razvija jedan poseban način rada sa decom i mladima. Šta je to po čemu se razlikujete od drugih studija? Da, ono što je zanimljivo jeste što se trudi se da se razvija kreativnost polaznika, znači da glumac ima svoja glumačka rešenja, nekad čak skoro i svoja rediteljska rešenja kao glumac. Rešenja izom možda neke svoje probleme u svetu u kojem živi ili u svetu koji se nalazi u njemu. Dobro, ovdje imamo i neke polaznike. To su najstarije. To je jedini pokazatelj meni da je ovo sve funkcioniše i da ide kako treba. Jeste što oni idu tu već 10 ili 12 godina neki, ili 14. Tako da je to sve meni ponovo kao veliki znak satisfakcije da je to sve ide kako treba. Da, pa je sad jedno pitanje za vas. Ne znam, evo, zanimljivo mi, na primjer, da li ste pre studija Znakovi bili u nekom drugom studiju pa ste došli do Znakova ili su vam Znakovi prvo iskustvo kada je u pitanju glume i dramske umetnosti? Mislim da smo svi krenuli jedno sa 7 godina, ono, prilike, dok smo još bili u osnovnoj školi. Da. Jel vi imate neke amaterske projekte koje pravite, koje sprovodite, kako to ide? Svake godine imamo predstavu. I pored tih radionica. Nije klasično da sad mi spremamo predstavu i to je to. Mi se i družimo tu, mi se i jedna porodica. Da, i predstave su uvijek originalne, odnosno pišu se u toku rada. Da, kao autorski projekti. Da. I glumili su i ono tone studentskih filmova, glumili su serijama na televiziji. Tako se trude se da se bave tim na što više načina i to što više uspustiti. Da, a reci mi, a kako ide prijem novih članova? Kako mogu da, jednostavno, kako novi ljudi mogu da se priključe Znakovima? Samo doćiš. Da, ne postoji nikakva audicija na Kanarovom brdu i ovdje u centru sad. Imamo u centru sad i tokom leta ćemo napraviti baš kao školu, letnju školu glume, tako da svi oni koji su zainteresovani mogu da nam se jave ili na Facebooku ili na mail ili telefon i bukvalno da dođu, ukoliko im se dopadne, što uvek poštujem to da se nekome možda naš princip rada ne dopadne, oni koji žele da nastave slobodno mogu da dođu proći. Ti si dosta radio, dosta projekata i dosta filmova, tako kako studentskih, tako i nekim profesionalnim, recimo. Da, kao mali sam, mislim, preko Jasmina su me dosta angažovali po tom amaterskim filmovima koji su se na FDU snimali, tako da sam dosta iskustva i sa tim imao i sa nekim TV dramama, više ne mogu ni da popamtim. Ali sam dosta i predstava radio i veliko mi je uživanje bilo i jako veliko iskustvo koje mislim da me je izgradilo za ceo život. Da. A koliko ste vas dve već u studiju? Pa ja sam već 10 godina u Dramskom studiju Znakovi i tu sam stekla mnoge prijatelje i... I srećna ste što Znakovi postoje. Naravno. A ti? Ja. Ja sam 8 godina u Dramskom studiju Znakovi i mnogo mi je lepo i neću da prestanem. Nikada. I kad odrastim i kad bude velika, bavit ću se tim. Ništa, hvala vam što smo se družili danas ovdje i nadam se vidimo uskoro. Hvala vam. I preko leta u svakom slučaju. Naravno. Ja se iskreno nadam da moj sljedeći gost dizajnira udobniji nameštaj nego što su ove stepenice na kojima sada sedim. A uostalom one i ne služe za sedanje. Ti si došao u našu emisiju kao mlada nada, zato što si skoro osvojio neke nagrade. Pa nam reci o čemu se to tačno radi. Na Mixer festivalu sam učestvovao na Ghost Projectu sa dva rada. Osvojio sam dve nagrade u dve kategorije. Nagradu u kategoriji Young Balkan Designers, putujuća izložba za koju su izabrana 10 rada iz regiona.
i nagrade za proizvodnju pod mikser etiketom, jedan od pet dragova. A kojim se vrstom dizajna tačno baviš? Pa studiram dizajn interijera, ali neko me više interesuje nameštaj. Pored nagrade koju si osvojio na Mixer festivalu, ti si osvojio još neke druge nagrade pre toga. Prošle godine sam isto učestvovao na Mixer festivalu sa tri rada isto na Ghost Projectu. Osvojio sam nagradu za održivi dizajn. Učestvovao sam i prošle godine na Berg Design Weeku u projektu 100% Future Sebe, kao i ove godine. Gde si izlagao sve do sada svoje radove? Svoje radove sam izlagao na Mixer festivalu, to sam spomenuo Ghost Project, izlagao sam sa fakultetom na Edu zoni Mixer festivala i izlagali smo na Danu D u Zagrebu, grupa studenta sa fakulteta. Je li imaš nešto u planu? Kakvi su ti dalje planovi za budućnost? Pa dalje planovi su možda da probamo da odemo na taj sajam nameštaja Milano, da vidimo tu svetsku scenu dizajna i da probamo nešto, da se plasiramo dalje. Ja ti želim puno sreće i hvala ti na ovom intervju. Pošto mene Stefan uvek zezva da čitam samo ljubiće, ja sam danas uzela priče erotske fantastike. Dolaze nam Žarko i Stefan da nam pričaju o konkursu priče o naučne fantastike. Konačno je izašla zbirka odobrenih priča sa konkursa koji se završio prošle godine. Jeste. Pa reci mi nešto, koliko priča ovde ima i koliko ih je uopšte učestvovalo na konkursu, koliko ih je izabrano za zbirku? Pa ovako, prvo da kažem, taj konkurs smo raspisali to negde pretprošle godine za fantastičnu priču, znači naučno fantastičnu, fantasy, epsku fantastiku, što god. Stiglo je neki stotiljak radova. Od toga u ovoj priči se dolazi izabralih 18 priča. Autori variraju, znači ima i kao mladih ljudi, ima i kao prekaljenih pisaca, tako da širok izbor. I sve priče su ilustrovane, to su isto radili širok krug autora, znači isto ima od kao mladih ljudi, kao srednjoškolaca praktično, do kao poznatih ilustratora. Tako da smo na jednom mjestu sastavili ovako ljude koje zanima fantastika, a svih uzrasta, to je ovako jedan od simpatičnih aspekata ove zbirke. Da, a ono što je zanimljivo to je da se sada sprema nov konkurs. Jeste, konkurs je objavljen nedavno, po istim uslovima kao pre, znači priča fantastike do 40.000 karaktera, poslati na mail društva Lazar Komačić, možete vidjeti na sajtu sve uslove, detaljnije i ostalo, ili ako nekom nešto zanima može da nas pita. Rok za predaju je 30. septembar, znači do kraja septembra preko leta ko stigne nešto da napiše, dobrodošao je da pošalje. Posle toga se sprema nova zbirka koja treba da izgleda slično ovako, isto ilustrovano. A reci mi, konkurs je isključivo za priče naučne fantastike ili postoji drugi žanr? Pa nije isključivo za naučnu fantastiku, znači primamo sve vrste fantastične priče, pa sad kao da li to bila kao, ne znam, etnofantastika kao sa domaćim nekakvim mitskim bićima ili klasična epska fantastika ili šta već, kako ko šta voli i piše. To je nešto što planiramo da radimo sad na godišnjem nivou, ako pokušamo da ustalimo sa piscima, da dobijemo dovoljno kvalitetnih priča. Radova uopšte, da. Da. Dobro, hvala ti puno i vidimo se od septembra. Kaži, hvala, ćao. Došli smo u modni studio Klasa da razgovaramo sa mladim dizajnerkama. Ajde, nekako će da nam kaže nešto o tome. Završila ste kostimografiju i nakon fakulteta došli ste na ideju da otvorimo modni studio, radnju, kako god. I ima nas zapravo 9. Neke devojke nisu tu, ali verovatno ne bi stale ovde. I tako, kroz neku spontanu priču prosto i slične neke ideje i želje, rodilo se ovo. Ovde vidim samo ženske komade koje su jako finje. Ste još uvijek fokusirane samo na ženske kolekcije ili... Nismo, imamo i muških stvari, samo su možda manje upadljive jer ih ima manje. Manje, da. Ona se konkretno bavi muškom. Da. Ja i još i Teodora živim. Da. Modeli su vam baš lepi i autentični, to je odraz samo vaše kreativnosti ili... Pa da, sve smo različite, ali nekako mislim da smo se na kraju stilski ipak dovoljno nekako uskladile i prosto objedinile sve to u jednu celinu. I koliko dugo postojite kao brand? Pa kao brand postojimo manje od mjesec dana, ali smo se mi u stvari okupili kad smo počeli da se družimo na fakultetu. Znači ima godina dosta. Za
naše gledalce da kažemo da se vaš lokal nalazi u Čumićevom Sokačetu. Da, drugi sprat, da, lokal broj 95. I kome je namenjena garderoba koju vi stvarate, dizajnirate? Svim. Svim koji se pronađu u njoj. Mislim, autentična je i ljudi koji vole prosto unikatne modele od kvalitetnih materijala, definitivno. A odakle naziv klasa? Pa poteklo je od toga zato što smo sve završile fakultet primenjenih umetnosti, isti odsek, samo što je nas sedam diplomirala kod jedne profesorke Dode Komad, a dve devojke su diplomirale u ateljeu scenskog kostima kod profesorke Ljiljana Petrović. I eto, pošto se znamo sa klasa, onda je to prosto objedinilo sve nas zajedno. Pored garderobe o kojoj smo toliko pričali, vi dizajnirate i nakit i obuću. Da, nekoliko nas se bavi nakitom. To su isto unikatni modeli, jel' tako? I ja radim obuću za sada, mada se ja nadam da će mi se još neko pridružiti od koleginice. A ti samo dizajniraš ili je? Ja radim dizajn i izrađujem se u jednoj maloj radionici ovde u centru grada. To je moguće naručiti kod vas? Jeste. Modeli su uglavnom fiksni, a boje i vrsta kože mogu da se naruče. Puno vam hvala, devojke. Hvala. U današnjem Hoću da znaš šou gostuju Ana Bekuta, Sejo Kalač i Nada Topčagić. Šalim se. Feeling Connect Project. Ćao, Selena. Ćao. Ćao, ostatku benda. Vi se zovete Feeling Connect Project. To je nov bend koji je izrastao, ako mogu tako da kažem, iz drugog benda Eternija, koji je već bio kod nas u emisiji. Da, jeste. Jeste promenili ime da bi nam opet došli ili? Pa to je jedan od razloga, ali ime smo promenili zato što smo promenili i članove, a i ovo čemu se Feeling Connect Project bavi je nešto sasvim drugačije od Eternija. Pre nego što počnemo da pričamo o tome čime se Feeling Connect Project bavi, recimo i odakle vam ideja za naziv? To što radimo ne može drugačije da se nazove sem Feeling Connect Project, zato što je ono čime se mi bavimo jeste obrađivanje turbo folk hitova, ali u nekom heavy metal hard rock manijeru. Koliko već postoji project? Kao projekat postoji već par godina, ali kao band postoji jako kratko, možda od jeseni prošle godine. I koje ste sve te hitove preradili? Jeste već nešto snimili do sada? Jesmo, imamo jedno desetak pesama snimljenih na YouTube-u. Obradili smo razne hitove, Cecu, Karleušu, Acu Lukasa, Nina. Da li planirate da to izdate kao neku kompilaciju ili? Pa ne verujem da ćemo ikad izdavati kao kompilaciju zbog autorskih prava i mnogi drugi stvari, ali jednostavno... Sve te pesme se mogu naći na YouTube-u? Da, mogu se naći na YouTube-u i... I li imate neki svoj YouTube kanal ili? Pa imamo Eternija The Band kanal na kome su pesme i Eternija i Sam Bond. Je li imate neki nastup skorije u planu da možemo sada da najavimo? Pa u skorije vreme ništa, ali bit će za jedan mesec dana, pošto smo evo kad prekrično svirali u Dagubi, pa ćemo sačekati malo da se ljudi žele. Je li imate neku Facebook stranu gde vas ljudi mogu pratiti? Da, imamo fanpage i profil na Facebooku, Feeling Connect Project. Tamo obaveštavamo svoje fanove o nastupima, novim pesmama i dešavanjima. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Hoću da znaš. Da, dan je i dalje divan, tako da idemo malo da uživamo. Moraš da se uozbiljiš malo, ne možeš ovako više, stvarno. Hajde da smislimo za sledeću emisiju neku najavu i odjavu i da ljudi pomisle da me stvarno voliš. Ne, to je skroz bez veze. Ne. Prestani da me pratiš.